Oče naš koji si na nebesa, se svjati imето Tvoje, da bide voljata Tvoja, kako na nebo to taka i na zemljata. Lebot naš... Dobro, pope, aj, ne mora do kraja, brzo ja za njivu. Dobro, kažu i gdje te iminja? Stavre. Stavre... Ilinka. Ilinka... Petrinka. Petrinka... Stavrinka. Stavrinka... Maloto. Maloto... Nemojte da pope malo, zabrimu ga imena. Zoki. Zoki... Kuće da ga kažu. Kastanolija? Ne. Ne ga kažu i kuće... Amin. Amin, dedo pope. Za mnogo godine. Za mnogo godine, kada je zdravljen kada gospod i sreću u kuću, sve najbolje, da. Ke se napiješ i nešto brzo za njivu. A na rabotu sam, što znam, što ima? Nema nešto mnogo, što da je Bog, juvu imam, juvu, da, spremija. Domaća. Domaća, evo ja spremi. Evo vidi, čekaj. Sakaš od lejku, prirodno. Od lejku, znaš i koliko vreme nisam pio. Čekaj da ti na ovo ja. Od lejku, kude ti vrete? Ovo je golema lejka nekoja, ne sabira. Drži ti lejku ovo koji, čekaj, tato koji? Dobro. Jak je ti si pusak, vidi. Opa. Vidi go. Altan, vidi. Aj na zdravlje. Ajde, neka da ga sa zdravlje. Bre. Ave domaća, vidi se. Domaća, ubava, sviđa li se ubava? Dobra, odlično, super. Reže, slana, reže. Uvo. I boju ima, ako se sviđa i spigu sve, nema veze. Kje ti dam i za doma ko sagaš odnesi go. Ono kako se udavi glusac u njuma, više niko i neće da go pije po doma. Kako mu se sve, kaže mu ke frljovi lejkove? Ne, dedo pope, nikako da frljaš lejku. Pa posle, što će pravimo, baba stana krasno si moća u njuma, posle kudek iskača. Ne lejku.